что с сердцем? Смайло, ваш фильм. Это первый, да? Шта je ovo ovde sad jebote? Šta je, kakve se ovo sprave za mučenje, ovo srednji vek? Panka nije na drugu. Ovako, dragi moji radnici svetlosti. Dragi moji vegani. Ja što bi vesela kuvarica, bukta. Danas je došao taj dan spasenja, razumete? Ovo, sad ćete da vidite kako se pravi najbolji tofu recept, znači koji ste ikad mogli da nađete na bilo gde. Znači, ovo je savršen cacin sir, znači pravi ono sir. Cacosir. Cacosir, e. Hajde sad ti nama predstaviš šta je ovo, šta je ljudima potrebno pre svega. Evo, ovdje... Čekaj, ovo smo juče stavili, sinoć. Da. Tu ima pola kilograma soje koja je natopljena u vodi. Čekaj da zoomiram. Okay. Dobro. E, to ćemo sada jer da to samo procedimo. Si kupila i stavila tu, nisi ga kuvala, nisi ga ništa, samo je ono ko pasa u pesač. Da, znači to je kupljena soja, ukradena, živa. Mafija. Pola kilograma se stavi u vodu. Medena, i sad to procedim. Dobro. I sad ćemo to da procedimo. Znači, bila je u vodi od juče do danas. Znači, 28 sati. Menjala sam vodu jedno dva puta. Dobro. Tri, znači, tako, dva do tri puta promenite vodu. Jel krene onako kao mala pena? Hoće da užegne to. Užegne. Ako je, berem, tako da ja ne ću da pričam. Ja, kako mi je odlučno, Bože. Evo, pokaži kako sam ti napravila. Evo, ovo je... Neću sad o tome. Dobro, ajde, ja, što je misteriozno. Evo ga, to je znači sada soja koju lako smo... Lako povređuje šerpu. Da. Prosuli smo tu vodu. Procedili smo, malo smo je poprskali sa vodom. Dezintegrisali. Da, kao malo oprali, jel? Spravi malčice. Ajde, što je moj glas za video. Da. Dobro. Mene, ovaj, mene lično zanima recimo ovaj instrument, za čega se on koristi. To je ono što mene zanima. Za ljubopitije. Ti koder tamo. Pogledajte Medinu, ona uporno ovdje čeka nešto. Vidje, vidje, vidje. Medina tamo. Kad će nagrade se? Ja sam se prijavila za štombu. Dobro. Znači, treba nam blender, je li tako? Da. Treba nam otprilike... E, a znaš šta ćete sad ljudi pitati? A zašto koristite nefiltriranu vodu? Znate da u nefiltriranoj vodi postoji... Kažem, samo volim te i kristali vode se pretvaraju u... U fenomenalne kristale, u ljubav zapravo. Eto, eto, kad tako kaže. I onda je voda zdrava. Eto, to je to, to je to. Znači ovako, stavim dve ove, kako se to već zove, neko kaže kutlače, neko... Evo, u vrh. Da bude, dobro. Još mačice dodamo. Znači, litra vode i dve ove kutlače te soje. I sad blender uključimo. A za čega ovo služi? To ćemo da preocedimo kroz to. Pazi da ne eksplodira! Jednom je tako, jednom je eksplodiralo tako. I sad stavimo ovo, sam uzela zbog toga... Imala sam određene iskustva i mislim da je ovo najbolje. Nisam je kupila cetku. Određeni iskustva, srela i razinjenica. I sad tu prospemo to sve. Astralna projekcija. Ja, pratiš ti to ili što? Da, da, da. Tofu. Dobra sam. E, ovo je super za ovog dečka koji se javio, kad smo odgovarali, za bodybuilding na sirovoj ishrani. Znači, ovo ti je super stvar, ovaj recept da ono kao ovladaš. I da praviš sebi tofu, zato što je to prepuno proteina i stvarno je super iškako. E, treba. Ja čekaj, nisi ljudima rekla jer im treba gaza. Moraš u startu sve da kažeš. Ne, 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 to ćemo postepeno sve. Mila, zašto zadrljuješ tu krpar? Rekla sam ti 100 puta. Neka uradi nešto po tom pitanju. E, sad smo, znači, koliko god sam mogla sa ovom kašikom sam ovako, jel?
mešala da bi to polako prolazio, ali sad već jako slabo ono kaplje. Tako da ću ja sada, najobičnija hladna voda, malo sam ovako prospem. Ja najviše volim kad tata pravi ovaj sir. Znači, a ovo nije nešto što mi jedemo često, zato što je to ove, dosta je teško i ove, jednostavno nije, nije za svaki dan, eto, ali je super ono napraviti sebi neku vegansku gibanicu ili nešto od tog sira što ove, volim kad mama napravi gibanicu. Mama! Moja mama najviše voli kada ja njoj pevam pesmu jednu. Ne smijem više ubiti. Da upire krompir, malo da vidiš ovako, pritiskam to da bi se to isturilo. Da. Bog te dušu si ima iscedila. O, pa nije to ništa. E sad. Može tako, a može i ručicom. Znači ovako. Ja viš, najbolji da ručicom. Ali prethodno ljudi da operu nokte i ruke. Pa naravno, mislim, to sa čistim rukama se sve radim. No, prvo maziš kera, onda cediš sir. Alina, pa što ti je? Pa jeste, to je najbolje. Ja sam čula da čovjek tako kad uradi, onda se oslobodi svih bakterija. To jest, budeš otporan na sve. Koliko je moglo, moglo je, onda ćemo to sad ovako staviti ovde. Ovo ovde je zapravo mleko od soje. Dobro. I sad imam ovu finu. Upravo, to ovo je gigantska šarpekanja. To procedim još jedan put i to je sad gotovo. Znači, ovo je sada gotovo mleko. Dobro. Znači, praktično ovo može svako da uradi, ne treba biti, ja ne znam kakvi instrumenti. Ajde, ope, ako mi ne... Treba biti ove najobičnije seljačke posude, ono, šerpe i strpljenje. Jes. Dobro. E, tako. E sad, znači, ovo se zove kava, to se tako, to ćemo na kraju još da radimo. To kerovi jedu posle. E, sada ide druga tura. Znači, ponovo ono što smo već jednom uradili. Da, dobro, to sad ne moram da snimamo. Znači, ovo sad sve dok tako ne izmenimo, ne iscedimo, ponavljamo proces. Znači, litra vode, litra vode i dve ove kutlače. Okay. Dobro, znači sad sve ovo što je bilo ono kao ono najsulje što je ostalo, da, sad to sve ponovo cediš. Jeste, ti ostaci na kraju, sve sam ih podelila u dve ture. Da. Znači i ovo i ponovo. I onda sam u te ostatke sipala još malko vode. Da. Malo sam ih promešala. I evo sad ih proceđujem. Ovo je jedna tura, imam još jednu. I onda je to sve, a mleko je ovo tamo, možeš... Dobro, znači sad kad smo radili svi, znači potrošili smo svu soju, iscedili smo je, iscedili smo i onaj ostatak što je bio, znači sad smo stavili na trojku da provri, jel, na najjače. Da, to sojino mleko smo sada stavili da provri, evo ga. Viš. Ima i penu. Da, ima penu. No i sada, to je sojino mleko, ali, mislim, sirovo, znači sad treba da provri. Dobro. Da provri, onda kuvati 15 minuta. Dobro. Posle 15 minuta to se smakne. Dobro. Sa ringle. Jednu... Ne bi tako ozbiljno, ajde malo se nasmeje publici, pa, bolte, ne, čekaj, tu plašit će se, ona koliko si stroga. Pa hoću da kažem sve, Bože, Lina, baš se ti A, e, isto si, ko ja je. Pa malo, e, pa malo kao prezenteri, znaš, ono, malo se nasmeješ, malo šarmiraš. Sam bi se nešto u cere, kao sam. Pa život je zabava, šta sad? E, pa, treba da donesem tamo kod mene u sobi. Eto, vidiš, neodgovorna korica. Šolica crne od overa. Eto, eto sad, i sad neka neko kaže. Ako kaže neko da su deca neodgovorna, u stvari roditelji su neodgovorni. Evo istina, zvoni telefon. Či roditelji su slika i prilika neodgovorne dece. Evo tu. Evina mi drži slušalice od priča. Ha. Čekaj, rekla sam ti, ovo se treba da provri, ono, to treba... Kurica je poludela skroz.
Purica, ono, kuva na toplotu svog gneva. Ajde sad kaži, mođi. Kako ljudi, kako u kuhinji... Ne, čekaj. Kako u kuhinji ljudi da se smire? Koji je najbolji način? Znači, kad provri, ovo govorim po 6000 puta. Da? Kuvati 15 minuta i smaknuti sa ringle. Staviti dve kašičice soli. Da. Dve kašičice soli. I malo to promješati i znači ostaviti sve to da se dobro prohladi. Dobro. 1, 2, 3. Gasim ringlu, vrilo je. Ne možeš to tako baš kao se. 20 minuta. I sad ćemo u to da stavimo dve kašičice soli. Dakle, promešat ću tu sol da se to ravnomerno sve. I sad ću to ostaviti da se to ohladi do te mere da mogu prstić da stavim unutra. Da, onda ćemo staviti sirće, ovde sam već pripremila. Znači sad se malo prohladilo ovo. Da, ovo se sad prohladilo. Ovako mogu da stavim prst unutra. Znači, toliko se prohladilo. I sad stavljam ove dve. Znači jabuka osjeća da, najbolje. Da, isključivo. Može limun, ali najbolje je ovo. I sad ovo ovako. I još jedan puta. Pa i limun je okej kad se staviš. Da, ali bolje se usiri ovo. Što sam udarila prst. Sad ovako to blago promešam. Da to sirće svugde prođe. Evo. I sad pustim da to polako se počne da se siri, da se skuplja. Dobro, i koliko sad? Sir. Pa, otprilike jedno pola sata. I onda posle toga ću da ga sipam u gazu, to ćemo kasnije vidjeti. Da, vadim. Otvorim. Ovako, sad ćemo da sipamo to što je uskislo. Dobro, znači ovo je sad prva faza urađena i ovo ostane preko noći da se cedi. Da. Znači ovo kupite u apoteci, ove najobičnije gaze. Da. Ja ću otprilike za jedno sat vremena, kad to malo odcuri ta voda, onda ću samo ovako i ovako sa svih strana i od gore stavim neku tacnu. I to prenoći. Malo težu i to pustimo onda cijelu noć, to polako sve iscuri. Važi. Svaka čast. Da, e tako. Vidimo se sutra. E dobro, znači danas je sledeće jutro i ovako izgleda si, znači on je potpuno potonuo, znači Leci ga je prekrila kao što je rekla, jel, s onom gazom. Znači isceđeno je sve živo, jel to ovako izgleda. Znači evo ovako. I to... Evo, to je ta voda još koja je izašla. I znači ono što sad radimo jeste da lijepo ga pripremimo na neku tacnu i stavimo u frižider i to je to. I pokazat ću vam kako... Da, izvedite iz ove gaze. Pokazat ću vam to kako izgleda na kraju. Ali u suštini, eto, on sam radi, bukvalno ga ostavite preko noći i to je to. I vidjet ćete sad koju količinu dobijete sira. Od koliko smo ono rekli? Pola kile si stavila, jel, na početku. Evo ga. Znači ovako izgleda taj sir kad smo završili sa svim procesima. Znači ovako izgleda. I evo ovdje možete vidjeti. Znači dobijemo kilogram i više od kile. Od pola kile soje dobijemo više od kilogram sira. Znači evo ga. Ovako on izgleda. I ukusan je. Znači možete da ga koristite, možete da ga... Stavljate u gibanice, što mi obično radimo kad pravimo ovaj sir. Možete da ga stavljate u salatu, znači dodaje tu neku strukturu i stvarno je ekstra u svakom smislu. Ali kao što sam neka ponavljam, ovo nije hrana koja se jede svaki dan. Znači ovo je nešto onako kao neki gurme i veganski, znači ponekad. Ali je sjajan, svaka čast licu.